Božinović iz Vržogrnaca i Žajčara je žena koja je počela da piše srpsko-sanskritski rečnik i izdala je 4 knjige iz kojih se pokazuje da je srodnost sanskrita i srpskog fascinantna. Počeši od elementarnih reči, živ je živ, smrt je smrti, motika je motika. Toliko je, i nažalost ona isto nekako umrla kao Deretić, ali je ipak ova, kako se zove, Vesna Pešić, objavila 4 te njene knjige njenog rečnika, ali koji naravno nije završen, nažalost i na štetu. E, ako je ovaj, kako se zove, moj Alek, otvorio ovu priču sa rezolucijom o Srebrenici, odnosno, ako su je otvorili, e, sad im treba šljisnuti u lice ovo o čemu ja sad pričam. Ajde da vidimo, hoćemo da se igramo, aj se igramo do kraja, pa da vidimo gde ćemo da stignemo i da vidimo zašto mi, Srbi, svima vama smetamo. Dobro, ali očigledno je da oni neće da stanu. Vidimo i da se nalazimo u situaciji kada žele jednostavno da nam potpuno i uzmu Kosovo i Metohiju, evo sad ih tamo razmatraju vezano za NATO pakt, za Savet Evrope i tako dalje. Ko će to da spreči? Ko će da spreči? Ako će, to mogu da spreče samo Rusi i Kinezi, ali mi ne treba mnogo da imamo neke velike iluzije ni o Rusima ni o Kinezima. Ne vole ni oni, nisu se ni oni zaljubili u Srbe, nego njima treba ovaj prostor i Kinezima i Rusima. I